sam recimo bila na dijetama jedno 30 godina, znači od nekog tinejdžerskog doba, od srednje škole. Znači, krenula sa nekim tabletama za mršavljenje, s nekim body star aparatima, s nekim dijetama, svaki dan druga vrsta namirnica, pa sa meseče imenama, pa you name it, I did it, znači hrono ishrana, sve žive, karnivor, ova, ona, znači mali milion svih živih dijeta, i to. A ono što je u stvari prva greška nama nametnuta kao rešenje je optuživanje hrane, vrste namirnica za gojaznost i prejedanje. Oni vama odmah saopšte da vi ne smete da jedete određenu vrstu namirnica u kojoj recimo uživate. I kažu vam, morate da jedete to, to, to i to da biste bili vitki. I vi u startu stvorite vezu između zadovoljstva. Znači, ne možeš da imaš zadovoljstvo ako hoćeš da budeš vitka. I onda se mučite s nekim namirnicama koje vi ne volite, a ne možete da jedete to što volite. Znači, zadovoljstvo nula u tom pokušaju da smršate. Pazite vi, koja je to frustracija? Znamo šta stres radi organizmu i znamo šta da je i on odgovoran za uvećanje telesne mase. Recimo, odlučite, kao što sam ja odlučila, kao što imam tu drugu opciju u mom programu, da mi sve bude dozvoljeno od namirnica, i odlučite da ćete sad tako da se hranite, onda ste u problemu kao ja, šta ja u stvari volim da jedem. Pazite koliko je to dugogodišnja bila bombardovanje mog uma. Ne možeš da uživaš u hrani. Moraš da jedeš to i to. Ne smeš da jedeš ovo i ovo. U stvari, niko nije pričao o tome da nije hrana problem, nego količine. A količine su tolike zbog unutrašnjeg stresa, tenzije, tako mog unutrašnjeg bića, mog života, koji je takav, pa me primorava da koristim hranu kao sedativ, kao umirujuće sredstvo, kao način da ne budem usamljena, tužna, tako, uplašena. Pazite vi koji je to začarani krug i ceo život prođe u tome. A sve je krenulo s ovom pričom današnjom, jer me juče moja najmlađa ćerka koja ima 11 godina pitala kako vi možete da jedete nešto što ne volite, u čemu ne uživate. Njoj to nije jasno. Jer sam ja izjavila kako sam nešto jela, ali nije mi to baš bilo ništa specijalno. Kaže, a kako, zašto nisi prestala? Zašto si to nastavila? Pa vidite, to je navika da jedemo to što ne volimo i da se mučimo i da pojedemo mnogo više nego što bismo jeli, zato što to ne volimo prosto. To je ono kao, jede mi se čokolada, ali uzet ću jabuku, pa ću onda da pojedem pola frižidera zato što nisam uzela to parče čokolade zbog te mantre od čokolada, ono, izbaci iz upotreba, ni slučajno zabranjena, ona ti je u stvari napravila neki problem i tako da. Evo, sedim opet ispod mog dobrog drveta, a sad ga naravno nema lišća. Čekamo proleće. I naravno inspiracija. Mogu da se hladim da mi prethodnu objavu nisu lajkovali ljudi koji su na dijeti, ali ih zastrašuje. Pomen da smeju da jedu sve. Zastrašuje ih pomen da postoji mogućnost da jedu sve i da smrše. Stvari zvuči kao nemoguće, je li tako? Meni je zvučalo nemoguće. Zato danas, posle 30 godina probanja svega svačega, mog coachinga, drugih ljudi, programom koji sam ja dobila dozvolu da radim od doktorke Suzane Pierce Thompson, koja se svodi na plan ishrane, smatram da to ni to nije rešenje. Za većinu ljudi nije rešenje. Neki moji klijenti su mi javili da posle nekoliko godina pridržavanja tog plana ishrane i dalje im to dobro ide. To su ljudi u malom broju. Šta ćemo da radimo s nama koji to... Sve što bi rekao jedan naš poznati youtuber, imate dve opcije. Prva je da nastavite sa dijetama i da ne radite na sebi iznutra kao što ni do sad niste. Što vi to nećete ili što vas to ne zanima, nego što vam to niko do sad nije rekao, da je to neophodno se radi da biste smanjili potrebu za prejedanjem ili da bi ona totalno iščezla. I ne samo za prejedanjem, nego i za drugim oblicima utehe i rešavanja unutrašnje tenzije, koje jedino može da se rešava radom na unutrašnje tenzije uz koča. A to sam ja. To je opciju da do kraja života budete na nekim dijetama i da nikad u stvari ne budete vitki, a da budete sve vreme frustrirani, gladni. I znači, ne rešavanjem samih sebe na način na koji ja to radim, sa sobom i sa drugim klijentima mojim, ili tako, da vam život prođe u restrikcijama i frustraciji zbog neuspešnosti
svih tih planova ishrane i dijeta. Sami znate kako to utiče na vaš psihu, na vaš svakodnevni život i na vaše ostale aspekte života. Druga opcija, ovo koju ja radim, je ima jedan deo koji vam se neće dopasti, a to je da ćete dobiti malo kilaže ili malo više. Kratkoročno, ali na duge staze ćete rešiti problem prejedanja i gojaznosti. To je da se posvetite neko vreme, koliko je vama to potrebno, upravo rešavanju vašeg unutrašnjeg bića, vaših misli, vaših uverenja o sebi, vašeg načina života, jer vaš život sigurno je takav da vas primorava da se prejede, a ne namirnice. To su vam jedine dve opcije. Vi birate koju ćete. Rekla bih nešto o ovoj prvoj opciji iz prethodnog videa. Znači, plan ishrane, moduli i kako to sve ide i zašto. U stvari, to je treća opcija. Da se krene sa planom ishrane za sve one koji imaju mnogo, mnogo viška kilograma. A uporedo ono što je falilo američkom programu u kojem sam ja bila i koji sam je radila je upravo ovaj rad na unutrašnjem biću koji stalno ponavlja. I onda bi to značilo da, da bi taj plan ishrane se primenjivao privremeno, a ne do kraja života. Za ljude koji unapred znaju, imaju iskustva sa samim sobom, da do sad nisu uspevali, se pridržavaju ničega trajno. Zašto preporučujem taj plan ishrane što je najbolji na svetu? Ja sam skinula u prvom mesecu 10 kg, za 4 meseca 30 kg i za godinu dana 54 kg. I uspevala sam da održavam i kilažu i da se pridržavam plana ishrane naravno jedno 4-5 godina. Zato kažem da je to najuspešniji plan ishrane, zato što se izbacuju šećer i brašno, meri se hrana, ali to tako zvuči možda strašno i teško, ali zaista nije, jer ja prva ne bi uspela u tome. Znači, vi možete da krenete prvo sa tim i sa modulima iz mog programa, ali mora i podrška moja lična i rad na vašem unutrašnjem biću, jer ako ne otklonimo uzroke prejedanja, neće vam pomoći plan ishrane. U stvari, nećete moći trajno da budete na njemu, nego ćete se vratiti, možda počet ćete da kršite i tako dalje, onda ćete se opet gojiti, znači, zato što se nije rešio uzrok prejedanja. To je u stvari neka, rekla bih, najbolja opcija za ljude koji imaju veći višak kilaže, jer vi uporedo ćete skinuti kilažu, a onda ćete postepeno početi da ubacujete nove namirnice, a pošto ćemo raditi na otklanjanju uzroka prejedanja, na unutrašnjim tenzijama i tako dalje, na celom sve ono što inače radim sa samom sobom i sa klijentima, nećete imati više potrebu da se prejedate od svih tih trenutno zabranjenih namirnica. Tako da ćete uspeti da održite rezultat i trajno ćete promeniti odnos prema samim sebi, prema hrani. A ta unutrašnja promena koja će doći kroz taj naš zajednički rad uticaće na to kako vi funkcionišete u vašem životu. Ja neću napred da vam pričam kakve sve blagodati to donosi. Probajte pa ćete sami vidjeti.